Ništa. Čekaj, ti koliko imaš godina? 70? 77. 77. Izgledaš kao da imaš, mislim, duhovno izgledaš kao 30 godina, ali ne izgledaš fizički da imaš 77. To stvarno moraš da znaš. I to je ceo život bio tako. Da. Ljudi su govorili da izgledaš mlađe. Pa znaš šta jeste, to je genetika u pitanju i takva je bila moja mama i moj deda i prosto sam ja nasledila tu genetiku. Jebika. Tako je. Strašno. baš mi je žao. Nadam se da ćete i vi naslediti. Pa znaš šta, ne znam, možda, ko zna, zavisi. Ja sad izgledam stariji nego što su moje godine. Pa dobro, ali ćeš možda u starijim godinama to zadržati, a ovi drugi će stariti. Nadam se, ali vidjet ćemo. Tako da ti imaš 77 godina. To znači da, koliko sam razumeo, ti si se rodila 1945. godine. Jeste. Ok. Pitanje je ti si se rodila krajem Drugog svjetskog rata. To ljudi danas ne mogu da shvate. Kad kažem ljudi, moja generacija, mlađa, znači generacija Z, generacija Alfa, generacija kao što milenijal ili već kako se kaže na srpskom, nemam pojma. Znači mi to ne možemo da shvatimo. Mi možemo da glumimo kada shvatimo, ali nemamo pojma. I to je vrlo bitno zato što pitam te kako je to vreme uopšte, znači ti si se rodila u Srbiji, ajde da kažemo u Balkansko poluostrvo. Tad Srbija nije bila baš najbolje, uopšte ekonomski, država, stil života, kako se gledalo. Se slažemo, mislim, mnogo je bilo drugačije nego ono što ti sad živiš, ti sad u Meksiku, totalno drugačije. Sad, ono što hoću da te pitam, ti si se rodila 1945. i možeš da nam podeliš šta to znači i posle da nam podeliš ko si i kako si ti stigla da postaneš doktorka Branka u Valjevu. Pa evo sad ću da ti kažem. Prvo, rodila sam se 45. godine, pri kraju 45. godine, znači rat se završio, ostavio pustoš, siromaštvo, glad, velika previranja su bila u toj zemlji. To tad nije bila samo Srbija, to je bila Jugoslavija. Prešla je sa jednog društvenog uređenja na drugo, znači vlad su dobili komunisti i bilo je za ljude koji su tad živeli jako teško vreme. Mnogi su stradali zbog svojih uverenja, mnogi su zatvoreni, mnogi su umrli od posljedica rata, bilo je dosta tuberkuloze i tako, znači dosta se teško živelo, zemlja se oporavljala. Ja moram da priznam da to nisam osetila s obzirom da sam bila dete i moram da ispričam jednu epizodu koje se sećam, pošto sam ja veliki deo detinjstva provela u Beogradu kod nane i dede. Sećam se u kući da sam ja stanovala je bila radnja i tada su se namirnice životne delile na tačkice, to su kuponi s kojima odeš i država je pripisivala koliko možeš da dobiješ brašna, zejtina, mleka i tako dalje i onda se celu noć čekalo u redu, odnosno žene su donosile male stoličice i onako pravile red koji je išao do sledećeg ćoška i onda se tu pričalo, žene su i kafenisale, znači i u tim, da kažem, neprijatnim situacijama ljudi su se snalazili pa su na neki način, ajde da kažem, uživali. Bilo je mnogo gladne dece, ja nisam bila u toj situaciji, bilo je mnogo dece bez roditelja, poginulih u ratu ili umrlih,
Ali polako se zemlja gradila, bio je neki entuzijazam, bile su radne akcije, brigade, popravljali su se putevi, popravljale su se zgrade koje su bile uništene i mi deca smo se igrali, uživali kao sva deca, prosto hrana, obična hrana dece je tad bila leba masti i odozgo aleve paprike. Kada ima šećera, to je ovako malo kao praznik, voda, kada se dobije mleko, obično je to bilo ono mleko u prahu koje se rastvori, deca su bila prezadovoljna, ali nam nije nedostajalo energije da se veremo uz drveće, da se igramo lastiša, kada bi neka od mama napravila krpenjaču, a to znači krpe savila, pa odozgo jedno ovako parče krpe zašila, to bi bila kao lopta koju smo mi zvali krpenjaču i bili smo prezadovoljni kada bi mogli s tim da se igramo. Dečaci su se najčešće igrali klikera, kada bi, i to nisu bili ovi staklenci, nego okrugli kamenčići, ili klis pale, koja se danas nažalost ne igra, ali je to tad bilo vrlo popularno. Ono čega se još sećam iz detinjstva, pošto su moja nana i deka nisu bili komunisti, bili su stara garda, znači verovali su u Boga bez obzira što je to komunizam negirao, i sećam se slava, to su bile prave gradske slave, oni su slavili Svetog Nikolu. Kada sam ja možda imala 5 godina, onda bi u 5 sati ujutru me deka probudio, spremio i išli smo u crkvu da nosimo kolač i žito. Tad su bili veliki snegovi i mi smo u stvari pravili prtinu kroz sneg da možemo da prođemo. Meni se smrznu ruke, smrzne mi se nosić, i kad dođemo do crkve ona sva onako sija, sveće na sve strane, i onda bi odslušali službu i na kraju bi sveštenik napravio taj obred gde bi mi držali kolač i pomolili se Bogu i zahvalili se tom Svetom Nikoli koji čuva tu porodicu. Da. Posle toga, pošto je kuća bila savršeno sređena, bio bi jedan svečaniji ručak, kada bi se našlo meso, to bi bio praznik. I običaj gradski slavljena slave tada je bio da ti gosti dolaze popodne na kafu i kolače. I onda negde od 3-4 sata ja sam onako jedva čekala da se neko pojavi i jedino što sam svakom gostu morala da kažem ljubim ruke, to je bio starinski pozdrav, i obično bi taj neko od gostiju mi doneo ili neku jabuku ili ako bi uspeo da nađe neku čokoladicu od 2 cm, što bi bio isto praznik za mene, i onda bi oni seli, bio je jedan veliki poslužavnik, tu se stavljalo žito i onda bi ja polako nosila to žito da se ljudi posluže, i bila sam jako ponosna, jer to je stvarno ovako posebno na slavi služenje žita. Obično bi se skupilo 5-6 ljudi i onda bi ja dobila tacnu kolača i posluživala jednom, pa onda se malo priča, pa opet drugi put, onda bi nana skuvala kafu, pa naravno to nije bila prava kafa, tad se to zvalo divka, bila je jedna žitarica koja se zove naut, ona se mlela i imala je neki ukus
ajde, nije kao kafa, ali prosto to se tad i pilo. I gosti bi sedeli 1 sat, 2 vremena i onda bi se polako razišli, jer nailaze drugi gosti, a oni odlaze ako imaju još neku slavu. Tako da od svog detinjstva ja jako poštujem slavu i volim taj običaj, prosto to da se pokaže svecu koji vas čuva koliko ga volite i koliko ste mu zahvalni na svemu tome. Sad sa 7 godina sam ja pošla u školu, nekako već se osetilo, su se manje osjećale posledice rata. Tenzije. Jeste. Ono o čemu ja tad nisam znala, to je bilo takozvani Infombiro, odnosno 40, mi smo bili u sklopu tog, ajde da kažem, pakta sa Sovjetskim savezom, sa svim tim socijalističkim državama. Stani, čekaj, samo da razumem. Znači, Srbija imala je bilo je u Sovjetskom savezu, kako? Ne, praktično smo pripadali tom istočnom bloku. Istočnom bloku. Okay. Mi nismo bili Sovjetski savez. Ne, mi nismo bili Sovjetski savez, ali smo posle rata imali obavezu da veliki deo naših prinosa, stoke i tako dalje šaljemo za Sovjetski savez. I to je naše ljude jako, da kažem, ugrožavalo, jer je maltene bila glad. Oni su veći deo svojih prinosa morali da daju državi. I do 48. je bilo tako, međutim, zbog nekih previranja u toj komunističkoj partiji, ali da kažem na svetskom nivou, naš tadašnji predsjednik Maršal Tito je Sovjetima rekao ne. Da. I tada su zahladneli odnosi sa Sovjetskim savezom i više nije bilo tog slanja prihoda tamo, ali su zato kod nas u zemlji stradali svi oni ljudi koji su se izjasnili i dalje za Sovjetski savez, jer prosto desetinama godina ljudi su verovali u tu priču i sad je trebalo preko noći da se preokrene i da budeš protiv, i mnogim ljudima jednostavno to nije bilo jasno. Ti ljudi su i zatvarani i maltretirani. Bilo je jedno ostrvo koje se zvalo Goli otok, gde maltene samo je kamenje, nemaš travku, nemaš drvo, tu su ti ljudi zatvarani i mnogi su izgubili živote. I što je interesantno, kada bi se vratili u normalan život, ti ljudi uopšte nisu o tome pričali. Dok se nekih možda 70. godina nije pojavila jedna knjiga koja je malo nam objasnila šta je sve to i kako. Koja je ta knjiga? Trenutno ne mogu da se setim kako se zove. Pisac? Setit ću se pisca. Je li to srpski pisac? Srpski je pisac. Setit ću se, nisam ni mislila. Znači ti objašnjavaš ovde zato što pokušavam da razumem to vreme. Da. To vreme je bilo mutno. Vrlo. Jako mutno. Sad živimo, mi landaramo. Ono što danas živimo je stvarno smešno. Uporedići ono što ti sad govoriš. To je moje mišljenje. Sad, ono što hoću da razumem,
to vreme, zato što, mislim, kako je komplikovano, možeš samo da me podsjetiš taj deo koji si govorila, znači, možeš ponovo da mi kažeš to, taj deo, znači, zato što sad... Vreme Informbiroa. Da, znači, mi smo bili u socijalizmu. Jeste. Imali smo neki kao partner sa Sovjetskim savezom. Jeste. Tito je prekinuo da prenese, mislim, to jest, mi smo prestali da prenesemo našu hranu. Jeste, ali je to bilo politički. Sad ja ne znam, pazi, meni je to vreme mutno. Nisam se baš udubljivala. Politički je bio neki razlog zašto je on prekinuo te odnose. I tako da ljudi koji su se kleli u Staljina su odjednom bili zatečeni šta se sad dešava, znači sad treba da budu protiv njega. Mnogi to nisu mogli da u sebi da prevare. Aha. I zato su bili, da kažem, sankcionisani, to dosta loše. Sad, moment, setila sam se, pisac se zove Antonije Isaković. Ok, Antonije Isaković. Znači, Antonije Isaković kad izbacio knjigu, on je otprilike objasnio malo šta se dešava. Ok, šta se dešavalo. To je knjiga o tom ostrvu Goli otok. Dobro. Ovo je jako bitno, zato što sad, ko nas sluša i gleda, ok, vratili smo se zato što smo imali... sad jednu tehnički problem. Sve u svemu, znači, ovi koji sad slušaju i gledaju nas, kao vide mene kao malo sam zbunjen. Pa naravno da sam zbunjen zato što ja to vreme nisam doživeo, ali jesam ja živio u Srbiji i video sam ja te posledice, to jest kroz arhitekturu, kroz istoriju, kroz ljude, kroz generacije, vidi se stvarno razlika između osobe koja ima 70, 50, 30, 40, 30 i 20 godina. Totalno je drugačije. I biti uopšte u Balkanskom poluostrvu, to je komplikovano razumeti kakva je istorija tamo. Ni sami mi znamo odakle potičemo, čoveče. Ne može niko da mi objasni. Istoričari, svako će doći kroz svoju ličnu priču, ali neće biti skup ljudi koji kažu, znaš šta, mi smo odakle... odatle smo mi nastali. Mi smo neka mešavina čudna. I Balkan se nalazi između tri velikih kontinenta, što jest Evropa, Afrika i Azija. I tu su bili ratovi, mislim, jebote, meni dalje nije jasno kako smo svi opšte živi tolikih ratova. I ja mislim da to ima jednu duboku filozofiju za nas, kako je to živeti. Ti sad meni delić tvog života i samo taj mali deo je mnogo. Preterano mnogo i vrlo konfuzno, zato što to se toliko dešavalo brzo i u to vreme i toliko su se menjale stvari da više valute su se menjale, način razmišljanja, religije, mislim, strašno jebote. Ja sam u pravu ili... Da, za mnoge je jako komplikovano da razumeju šta se dešava na našim prostorima. Ma jest, a nekad je i za nas komplikovano. Pa i za nas je komplikovano. Da. Ja sam to primetio dok sam bio u školi, primećivao sam kao, brate, sami istoričari nemaju pojma šta, mislim, znaju jedan deo što se delilo kroz istoriju, ali onaj deo gde se već nije moglo toliko da se širi, da se deli, čik pogodi šta se tu desilo i sad moramo da se širimo kroz drugih zemalja da vidimo šta se sve događalo, kako je sve nastala Srbija i tako dalje. Sve u svemu, ono što je jako interesantno je da kad vidiš kroz američke hollywoodske filmove dele Balkan kao teroristička, zona. Ja se ne slažem s tim, zato što mi smo obični ljudi
samo što smo prošli kroz drugačiji život. I taj deo mi se iskreno gadi, zato što kao, brate, samo uzimaš delić naše istorije da smo samo teroristi, pa da, ako smo toliko loši, jebote, ako smo toliko loši, pa možda bi ceo svet bio protiv nas. Pa, Mislim, hoću da kažem, to je jedna mala slika koja je, nažalost, se širi brže nego ono što je realnije. I ljudi koji posete na kraju Balkan, oni se zaljube se na ljude, na kulturu, na stil života, kažu da su normalni istočni Evropljani. Mi smo sa južnoistočni Evropljani i naš stil razmišljanja je, mogu da kažem, mi smo nekako mudri, mi smo zreliji. I pitam te sve ovo što si sad podelila, kako ti bilo sa 5-7 godina, zato što danas deca koji su se rodili, danas u ovo vreme, između 5-7 godina, oni nemaju pojma. Nemaju nikakve tradicionalne navike. Ne kažem da tradicionalne navike su sve dobro, naravno da ne, a imaju neke koji jesu dobre. I danas u ovoj popularnoj kulturi mi prodajemo kao da sve što je tradicionalno sve je loše. Ja ću ti reći samo jednu mudru misao velikog teologa Nikolaja Velimirovića, koji je rekao: Srbija je istok na zapadu i zapad na istoku. Upravo tako. I to je teško razumeti. To je vrlo teško razumeti zato što stvarno smo prošli kroz sve. Mi smo i zapad i mi smo i isto. Ali nije samo Srbija, bako, ceo Balkan je takav. Ceo Balkan, ali recimo on je najviše govorio o Srbiji, mislim, da. Mada srpski narod nije samo u Srbiji, kao što i drugi narodi nisu samo u matičnoj državi, ali recimo, jer su se svi pitali, mislim, mi ni sami ne znamo mnogo o našoj istoriji, jer je bila skrivana od nas, a skrivana je od različitih moćnika zapada, počev od toga da je prapostojbina evropske kulture vinčanska kultura i koja je bila na obalama Dunava pred, ja mislim, 10.000 godina, o čemu postoje pisani dokumenti, postoje arheološka nalazišta, onda recimo postoji Lepenski vir, jedno sad divno sređeno mesto gde se vide i kućice koje su tad pravljene, vide se ulice koje su tad, kakva je bila arhitektura, vide se mesta gde su ljudi sahranjivani, prosto vidi se ceo način života i tu imaju one različite figure koje su pravljene. Znači, tu je bila civilizacija 2000 godina bez rata. Prostirala se negde skoro do Grčke, na levoj i desnoj obali Dunava, i obuhvatala je celu Srbiju, moguće deo Bosne, i izlazila dole do Grčke i verovatno do Jadranskog mora. Znači, tu su začeci evropske kulture. Dobro. Evropske kulture. Kulture i uopšte koreni civilizacije. Civilizacije. Koje civilizacije? Pa ove današnje civilizacije, odatle su išla ta plemena. Jel ti to govoriš sigurno ili to je ono što ti kao polu razumeš, znaš? To postoje. Zato što to su posledice šta govori. Postoje naučni dokazi, istraživanja. Drugo, na tom tlu nalazi se jedno veliko nalazište Viminacijum, koje svedoči o boravku rimskih legija na tom tlu.
I ima tu ceo grad koji je Da. pronađen, koji se i dalje otkopava i čak su našli i jednog mamuta, skelet od mamuta. Dobro, to ti stvarno Mislim, hoću da kažem da je to prostor gde su bile mnoge civilizacije, mnogi narodi i ono što još je karakteristično baš za tlo Balkana, ne samo Srbije, to je da je sad da li 11 ili 12 rimskih careva rođeno na tlu Srbije. Na tlu Koliko? 11 ili 12 rimskih careva. 11-12 rimskih careva? Jeste. Ujebote. To nije malo, to je baš... Pa nije malo. Postoji u Sremskoj Mitrovici jedno veliko nalazište i tu je isto rođen, ne bih znala baš da kažem koji rimski car. Drugo... Koji je sad najpoznatiji rimski car koji je prošao kroz, nije bitno da li Srbija ili Balkan? Ima jedan u blizini Niša, da li je nije Madlenijana, ima veliko nalazište ostataka rimskog grada, to je u stvari grad. Taj čovek je rođen na tom tlu, to je između Niša i Zaječara. Nije Aleksandar. Nisam se baš pripremila, bila sam na tom mestu i on je sagradio taj grad svojoj majci, Justinijana. Justinijana. Jest. Mama se zvala Justinijana. Taj grad se zvao Justinijana. Grad se zvao Justinijana. Justinijana, jeste. I on je često dolazio tu, pošto je to bilo u blizini je jedna banja, Gamzigradska banja, i on je često dolazio na odmor, to mu je bio kao neka vrsta letnjikovca. Ok, Kalemegdan. Da. Kalemegdan. Sećam se kad sam ja bio mali, ja sam bio sa ocem i kaže mi da dok sam bio na Kalemegdanu, to je ta poznata beogradska tvrđava i tako dalje, rekao mi tata da Beograd, mislim Beli grad, zato što je bio beo, imalo je drugačije ime pre nego što su nazvali Beograd. Je li to tako? Pa recimo, ja sam čula za taj podatak, ali ne znam kako se zvao. Meni se čini da se zvao kao... Jebemo mate, sad ne mogu setim. Dobro, ajde, skidat ćemo ovaj deo rimskih carstva. Sve u svemu, to je problem. Upravo je ovaj problem, zato što mi kad idemo unazad, vidimo da idemo sa svih strana. To je problem kod nas i to je jako loše. Što je loše? Moramo znati odakle potičemo. Ne možemo da kaže, mi smo Srbi ili Balkanci nastali, to je to. Ne, brate. Moramo razumeti ne samo kroz religiju. Moramo razumeti isto odakle mi dolazimo. Kako smo se mi rodili. Kako smo napravljeni. To je moja duboka mučenje, razumeš, zato što stvarno, mislim, kažem, ja sam Srbin, to je to, ne, mislim, hoću stvarno da razumem odakle sam, zato što ja osjećam da nisam baš iz te zone jedino, osjećam se da sam iz Balkana, ali osjećam kao da sam, razumem i, ne znam, Ruse i ove sad Ukrajinu i Rusija sad su, naravno sad je rat, jebi ga, ali mogu ja njih da razumem, njihov mentalitet, mogu i evropske mentalitet da razumem, mogu i afričke mentalitet da razumem. To nije normalno. Da. Nije da sam samo ja, jebote. Ja stvarno mislim da smo neka mešavina, neka mešana kultura, da je na kraju smo mi nešto postali, to stoji, ali kažem ti, vrlo je kompleksna istorija. Sve u svemu, ono što sam hteo da kažem, da se vratimo na ovu priču, zato što idemo
različite delove. Znači, vraćamo se Vratili smo se u daleku prošlost, prosto to su neke stvari na koje mi kao narod treba da budemo ponosni i tu su negde naši korene, eto o tome se radi. Vidi, jako je komplikovano, ali ti kažeš ovi pisac, kako se zove? Antonije Isaković. Antonije Isaković, on me baš podsjeća na istu priču, znači oni kad izjavio tu knjigu objasnio šta se dešavalo iza svega toga. Otprilike. Da, i svog ugla i onoliko koliko je smeo da piše. Naravno. Sad, ovo me podsjeća kao kad je podelio onaj Solženicin svoju knjigu. Kako se zove, poznata njegova knjiga, čoveče? Gulag. Ta knjiga je napravio veliki bum, zato što on je izjavio nešto vrlo opasno, to je bilo herojsko sa njegove strane, da deli kroz priču njegovo iskustvo i da objasni kako se sve, kako je otprilike funkcionisao Sovjetski savez i za to vreme je bilo kao... Za to vreme je to bilo opasno. Za smrtnu kaznu. Ne samo, ali od kada je on to izjavio, sve se promenilo. I to me sad podsjeća na ono što se sad isto desilo za Srbiju, ali sve u svemu mi smo mala zemlja, tako da ko nas šiša, jebote. Sve u svemu, ti si prošla kroz taj deo mladih godina, sve je bilo mutno, nije ti bilo baš sve to jasno, to totalno razumem, ali moje pitanje ovo ovako, kako si ti stigla da se kroz sva ta mutna vremena vidim da vas teralo da mi danas dobijemo čokolade svaki dan ako želimo. Možemo, znači, malo dete kroz iPhone, mobilni telefon ili onih igrica, konzola kao Xbox, PlayStation, nemaš pojma šta pričam, kompjuter i tako dalje. To za njih je ono što je bilo u vaše vreme kao dobiti otprilike šećer. Da. Znači šećer je bilo i nešto jako komplikovano. U početku, do 50 godina, da. 5 godina. To je stvarno strašno. Ne? Mislim, sad ako uporediš to vreme... I današnje prosto nije za poređenje. Jel te to naučilo da kako da kažem, da uživaš u male stvari? Da budeš zahvalna male stvari, zato što ti si u meni nešto, kad sam bio mali ti si meni govorila uživaj u male stvari, u sitnine. Sitnicama, da. Mislim kao, sitnice, hvala ti. Naprimjer, ti si meni govorila da uživaj u momentu. Nemoj da razmišljaš toliko na to, zato što to što razmišljaš to nije realni život. Ti si sada ovde, je li tako? Uživaj sad dok jedeš. Uživaj u tom ukusu. Kroz kaficu ili čaj ili otkud ja znam. Jel te to naučilo da tako sad razmišljaš? Pa na neki način da, evo sad ću ti ispričati, možda sam ja tad imala 12 godina i mama je negde putovala i donela mi je gumenu loptu. To je isto bilo velika stvar. A uporedi ga sa ne znam, nečeg što... Pa ne znam, za mene je bilo kao recimo... Ajde sad, ne znam šta bi deca najviše volela, ali ajde kad malom detetu kupiš, ne znam, neki automobilčić koji možda se vozi. Električni. Jeste. I naravno onog trenutka kad sam dobila, ja sam izašla napolje, bilo je puno dece, krenuli smo da se igramo. Tu je bila jedna žičana ograda i lopta se nabola na ogradu i pošto je gumena samo je splasnula. I koliko
Čekaj, koliko to trajalo? Pa ne znam da li smo se igrali sad 2 vremena, uglavnom ja sam plakala, to je... 2 sata je postala ta lopta. Jeste, zato što sam znala da je uskoro neću dobiti. Dobro, i to tad je počeo polako neki napredak zemlje. Okay. Moglo je sad polako da se kupuje, ali nekako svi su imali slično, nije bilo velike razlike te materijalne među decom i jednostavno mi smo sve prihvatali. Nikoga nismo gledali ni da li je bolje obučen, mislim svi smo bili slično, majke su se onako snalazile, šile, štrikale, pa je onda izgledalo da neko ima nešto malo bolje, znači tu je sad bila umetnost majki, a ne ovako. Do nekih, kada sam pošla u gimnaziju, tada se Jugoslavija malo otvorila i počeli su ljudi da idu u Trst i da donose različite stvari i tada su počele prve farmerice na našem tlu i sećam se, bili su neki setovi od buklea različitih boja i ko je to imao, bio je kao faca i tako. Onda počela je da se sluša i zapadna muzika. Zapadna muzika, na primjer? Pa recimo bio je tad Polenka, pa Paul Enka. Paul Enka, da. A kad kažeš Polenka, jako ne znam ko je Polenka. Paul Enka. Jeste. Pa onaj, kako se zvao, Little Richard, to je rock, mislim početak nekog roka. Je li bilo ono... let's swing again. Yes. Na. To je posle, recimo negde posle 2 godine Chubby Checker se pojavio sa Twist Again. Twist Again. Jeste, i onda to smo skidali, tad nije bilo još ni televizije, nego neko ko je imao kontakta sa inostranstvom je skinuo. Ja sam prve korake baš Twista videla u Beogradu u čuvenoj Lazarac se zvao, su bile čuvene igranke i onda sam videla kako neki plešu twist i onda na sledećoj igranci pokazala svojim prijateljima pa smo to igrali. Tako da je to taj neki zapadni život je počinjao i u Jugoslaviji. Slušale su se ove radio stanice Monte Carlo i bila je još jedna, sad sam zaboravila koje su te najpopularnije pesme emitovali i to se slušalo negde od 11 uveče pa ovako i onda su ih mnogi skidali. Tako da se onda polako Jugoslavija otvarala i malo se te stege su popustile, pa smo se osjećali komotno. Drugo, bila je to zemlja savršenog reda, recimo ja pamtim da mi našu kuću nikad nismo zaključavali. Čekaj, nikad? Nikad nismo zaključavali, sem kad idemo na godišnji odmor. Pošto smo stanovali u centru Valjeva, onda su, recimo, kad nismo kod kuće, naši prijatelji dođu, ako im se pije kafa, skuvaju kafu, ako su umorni i tako dalje, a isto tako i kad smo išli kod drugih ljudi, kuće se nisu zaključavale. Prosto krađa je bila nešto o čemu. Drugo, bio si potpuno bezbedan. Ja sam recimo sa nekih 13, možda 12-13 godina putovala na more, znači u Split sama, čekala me tamo drugarica,
bez mame, bez tate, bez ikog starijeg, prosto niko nije ni razmišljao o nekoj opasnosti. Tako da... Kako je to, mislim, čekaj, samo sekund, mislim, pokušavam da razumem, mislim, prošli kroz toliko ratova i nema krađe? Ne. Interesantno. Totalno suprotno od onoga što neko čeka, ali sigurno ima neko objašnjenje tu. Ne, Pa znaš šta, pazi, bilo je dosta strogo što se tiče policije, mislim, bio je red u državi. Bio je red, ok. Jako su bili ratovi, bio je red. Posle rata je bio red. Jasno. A kad me baš to pitaš oko krađe, sad ću ti ispričati jedan detalj o srpskoj vojsci na Krfu koja se u toku Prvog svetskog rata povlačila. Znači pre nego što si se ti rodila? Pre nego što, za vreme Prvog svetskog rata. To ti kažem, da. Da. I Krfljani su bili, pa nisu bili raspoloženi što će im bilo koja vojska doći, računajući da kad je vojska uvek ima nekih neprijatnosti, krađa i šta ja znam. Jasno. Došla je jedna izmučena, vašljiva, puna bolesti, mislim, ljudi koji su prešli Albaniju po zimi, mislim da to je jedna druga srpska Golgota i druga priča, i svi su bili potpuno zaključani zbog opasnosti od krađa, upadanja i straha. Posle mesec dana njihov gradonačelnik je izašao i rekao: ja ne znam ko ste vi, ali za ovih mesec dana ni jedna jedina stvar na celom Krfu nije nestala. I pošto Krf je isto ostrvo koje su mnoge vojske harale, Krfljani nisu dozvoljavali devojkama da se udaju za te strance. Prvi put su Grci, Krfljani, dozvolili svojim ćerkama, pa je bilo nekoliko brakova. Jer toliko su imali poštovanje prema tim ljudima. Jasno. Eto, to je još jedna ovako digresija. Da. To je stvarno nešto što danas nam treba. U celom svetu. Da. Zato što, na primjer, u mnogim zemljama krađa je normalno. Ali taj mentalitet stvarno se treba diviti i to je stvarno kraljevski na neki način. Tako da se ponaša uopšte neka civilizacija. Stvarno je to nevjerovatno. I to daje nadu, razumeš? To stvarno daje nadu. I sad pričajući o nadi, mislim, zato što ti si prošla kroz to vreme gde je bilo mucno i tako dalje, naravno ne razumeš. Prolaze godine, krenula Jugoslavija da se otvara malo po malo. Su tad imali frižideri? Frižideri, ajde, prvi put sam ja videla frižider kad sam bila 6. razred. Koliko godina si imala? Pa to je recimo negde 13 godina. Sa 13 godina. Tek je postao frižider. Bili smo na letovanju u Makedoniji, pa smo spavali kod dece i ja sam spavala kod jedne drugarice, čiji roditelji su bili malo, da kažem, mućniji i imali su frižider. I ja prosto sam zevala u njega, nisam mogla da verujem da tako nešto postoji. Za godinu, 2 dana smo i mi počeli su masovnije da se i frižideri. I u to vreme su prodavali kvalitetne proizvode, a danas samo
bez veze. Jeste, mislim, to je nešto što je posle trajalo 20-30 godina. Jeste. I kako si u to vreme mogla da nazdravlje, kako si ti to uopšte vreme mogla da nađeš nadu, bako? Zato što da sad neko doživi to što si ti doživjela, znači bio bi depresivan u Ja mislim da depresija što mi danas popularno širimo kroz društvenih mreža i td. Ja mislim da to je uvek postojalo. Da to je uvek i tu bilo, nego mi smo sad prepoznali i dali etiketu, evo ti, to se zove depresija. To za nas što mi zovemo depresija, kad kažemo nas, mislim Balkanci koji su prošli kroz stvarno velikih ratova i tako dalje, to za nas je bilo normalno. Preći da prođeš kroz teških situacija i da od tih teških situacija da proguraš i da postaneš bolju verziju nego što si bio pre. Danas kultura hoće, kad kažem kultura, mislim pogotovo zapadna kultura, kaže bol, otprilike ti prodaje, to je loše, jebote. Apsolutno, ako imamo ekstremne bolove, to, brate, umrećeš, nije to fazon. Ali to je kao da postaješ otprilike dijamant, ne, od pritiska postaneš nešto vrlo interesantno. Da. Sad, moje pitanje, ti, baka, ti si doktorka. Da. Kako si ti našla nadu da postaneš nešto, da nađeš smisla u tvom životu kroz ta teška vremena? Sad ću da ti kažem, kada dođeš do dna, kao što je otprilike Jugoslavija došla u vreme Drugog svjetskog rata, onda ti ostaje samo nada da može da bude bolje, gore ne može. Znači, više materijalno. Mislim, mlada generacija smo živeli u vreme nade. Mi smo se nadali u bolje sutra, jer stvarno polako je bilo bolje, polako se otvaralo. Naravno, kao i svi mladi, želeli smo više, ali smo recimo bili zadovoljni tim letovanjima pod šatorom, tad je bilo nekako tog više nekog druženja, zajedništva, preko leta su bile ili odlasci na more grupni, ili odlasci na Divčibare, ili po selima oko Valjeva, tako da smo bili u društvu, pevalo se, igralo se, pravile se logorske vatre i mislim nije bilo problema da li imaš jednu suknju ili dve, da li su ti krive cipele, prosto na to niko nije gledao. Znači, ono što danas opterećuje ovu generaciju, nas nije opterećivalo. A šta nas opterećuje danas? Šta ti to vidiš da stvarno po tvom treba da se to malo popravi? Pa znaš šta, prvo je to življenje u materijalnom svetu i sve gledanje kroz materiju. Što znači, na primjer? Što znači da ako ti nemaš, ne znam, sve markirano ono što nosiš, prosto te ljudi smatraju da ili nemaš dovoljno para ili da si negde niže. Znači, mi smo gledali ljude da li su dobri, da li su loši, učili od onih koji su bolji. Ja se sećam na tim letovanjima, bilo je tih starijih, pa ne znam, neko je lepo svirao, neko lepo recitovao, pa smo imali priredbe, pa uživaš kad vidiš koliko neko napreduje i onda polako uvlače i nas mlađe i govore, otprilike razvijaju nam naše talente koje ako nisi baš slobodan da možeš da otpevaš nešto i tako. Tako da mislim to je nešto što mnogo nedostaje, jer deca treba da budu sa svojom generacijom i to je činjenica.
najbolje rastu, najbolje se, da kažem, formiraju Jasno. kada su tamo. Znači, prvi je to veliko materijalno gledanje. Onda samim tim se mladi izdvajaju. Onda naravno ovo što je sad donela tehnologija, koja ima svojih jako dobrih strana, jeste da ljudi postaju veliki individualisti. Ne slušaju... Da, u toksičnom nivou. Jeste, ne slušaju prosto ne slušaju druge. Drugo, toliko vremena provedenog zajedno sa mašinom, i telefon i tableti, tableti ili šta već, gubi se rečnik. Mislim, kad čuješ nekog da priča, to je siromašno pričanje, tu nema epiteta, tu nema dubljeg objašnjavanja nečega ili fali fond reči. I jel se sad komunikacija sve svodi na poruke. Poruke nisu ono što treba ljudskoj razi. One su da naprave, da urade svoj posao, ali nisu komunikacija. Nisu komunikacija. Izvini što te prekidam. Misliš da sam ja taj deo, imam ja taj deo, ili misliš kao poznavajući me? Pa znaš šta, na neki način imaš i ti taj deo, prosto veliki deo provodiš sam. Da. Pa ne vredi, učio sam inženjerstvo, jebi ga, nismo kao baš socijalni. Ali ja jesam socijalan, na kraju krajeva vidiš da pričamo, tako da to mi nije problem, ali pogotovo oni koji su na kompjuteru, većina njih su ili pisci, inženjeri itd. Sve u svemu, skoro svaki posao kao menadžerstvo, skoro svaki posao zavisiš od kompjutera i to jeste, terate da budeš veliki individualista, ali to do toksičnog da sad postalo mentalno zdravlje je broj 1. Ljudi, jebote, pa mentalno zdravlje može da se reši to ako izađeš iz kuće ili malo više vremena provodiš sa porodicom, upoznaješ ih, ko su, šta su, ili deo koji uopšte ne poznaš. Mislim da tu već kreće ta terapija za tebe naravno, pazi, žalosno je sad kad pogledaš u kafićima, momak i devojka su oboje sa telefonom, gledaju i sad vide nešto zanimljivo, jedno drugom pokažu. Jeste. Mislim, razumem ja da je to sad neki moderan način komunikacije, ali mi smo ljudi, mi treba u to da unesemo i osjećanja. Jasno, da. I kako si, znajući da si sad odrasla u generaciji nade, zato što ste imali malo i Jugoslavija u to vreme baš je bila u najgorom smislu svega. Kako si stigla da postaneš doktorka? Mislim, šta te to privuklo da stigneš da postaneš doktor i sad, ako ne, poznata si u Valjevu kao doktorka Branka Ilić. Kako, objasni nam što si odlučila da ideš ka tom svetu? Evo sad ću da ti kažem konkretno, bila sam 3. razred gimnazije, moj tata je bio isledni sudija i išao je na neki uviđaj i bio je lep jesenji dan i on kaže, hoćeš sa mnom na plavanj. I to je jedno brdo, mislim deo planine blizu Valjeva, i ja rekao, ajde, hoću, lep je dan, i otišli smo, naravno put je bio sav izrovan, jedva smo stigli gore, seosko dvorište, onako poprilično siromašno. Jasno. Jedan drveni sto na polju i pošto je išao tata i lekar, patolog, i oni su izneli tog mrtvaca na sto
I tata je meni rekao, možeš da ideš tamo u dvorište, kao da ne gledaš, sad ide otvaranje leša i kompletna patološka procedura. Ja sam samo rekla, neću da idem, ostaću da to gledam. I kada sam to gledala, ja sam sebi rekla, ja ću da studiram medicinu. Wow. Samo tako. Samo tako. Jel si u tom momentu nešto iskusila, kao da si se povezala, ali si bila u miru, kao šta se tu... Taj moment, mislim, to je brz bio moment, sigurno. To je to. Da. Ali možeš kao da nam objasniš to unutrašnje lično iskustvo? To je bilo, ja sam tek htela jedno vreme šumarstvo, pa novinarstvo, pa ne znam šta sam još htela, književnost, pa sam lutala i to je bio onaj trenutak mira kad kažem da, shvatila sam, ja studiram medicinu. Interesantno. I tako, prošle su godine, ti si specijalizovana u kom sektoru? Za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju. Fizikalnu medicinu i I to isto moram da ti ispričam. Kada sam bila na 5. godini fakulteta, to je bio takozvani fakultativni predmet, znači to je grana koja je tek ulazila u išli smo na vežbe i ja sam svojim drugovima u tom trenutku rekla, ja ću ovo da specijaliziram. A oni mi kažu, gde ćeš to, niti ko zna za to, ma ne, rekao, ovo je moja specijalizacija. I zaista nekako sticajem okolnosti kada sam već radila, širio se u Valjevu taj centar za rehabilitaciju, ukazala su se mesta i ja sam otišla kod tog načelnika, rekla mu da je moja želja da to specijaliziram. On mi je rekao, već primamo jednu koleginicu, ali ako bude sledeće mesto, bit će tvoje. I zaista posle izvesnog vremena se otvorilo i tako da sam ja specijalizirala granu koju sam najviše volela, odnosno koju još uvek volim. Jasno. I posle Beograda si se vratila za Valjevo? Da. Ok, ovo je sad bitno za one koji su u Valjevu. Vidi, ceo moj život te poznajem. I svaki put kad smo izašli ti i ja, najmanje 3 osobe moraju da te pozdrave kroz ulicu. I nisu iste. Uvek su druge koje ne poznajem. I posle nekog vremena pitam se, jebote, pa kako si toliko popularna? Mislim, iskreno. Ma poznajte iz moje bivše škole, poznajte moje prijatelji, poznajte kolege, poznajte ove iz radnje, koje god radnje, poznajte, brate, u centar grada, svi tebe poznaju, naravno, ti si živjela u Valjevu koliko godina ukupno? Pa ukupno godina, ajde sada 6 godina studiranja nisam bila, pa recimo specijalizacije, i 7 godina sam bila u Beogradu, pa jedno 60 godina sam živjela. 6 decenija. Pa naravno, a mali je grad. Mali grad, mi se znamo, drugo, kada radiš sa ljudima, praktično više oni tebe prepoznaju nego ti njih. Da. Tako da sam imala dosta i pacijenata, neke ljude znam iz škole, neke iz komšiluka, tako da u malom gradu nije teško biti poznat. Ali ti nisi poznata u lošem smislu, ti si poznata u pozitivnom smislu. I ljudi uvek se tebi dive. Uvek imaš takvu dušu, zato što doktori uobičajeno su nadrkani. Pa nisu svi. Ne kažem da su svi, ali uobičajeno, znaš, posle jednog vremena tretiraju ljude kao da su brojevi. Ti ne tretiraš ljude kao da su, ti stvarno tretiraš osobe po ono što jesu. I ja mislim da te stvarno ljude zato i zapamte, zato što taj, ne znam,
Pa moguće tu zato... ljubaznost koju daješ Da. kao doktor u Valjevu, ja mislim da je to stvarno Mm. velika stvar. Pa znaš šta, prvo i osnovno ja volim svoj posao. Ti voliš svoj posao. Misliš da tu je koren svega? Jeste, i drugo, ja sam tako odrasla da ne delim ljude, da svako ima svoje mesto. Naravno, svako različito. I kad radim i onda se osjećam dužnom da ljude i saslušam i budem ljubazna i pomognem na način koji ja znam. Drugo, možda je u pitanju i to što sam ja kroz dugogodišnju praksu videla da medicina može mnogo, ali da ne može sve i da nekad mi svi naiđemo na zid što se tiče lečenja i onda sam se malo okrenula, da kažem, alternativnoj medicini, odnosno bolje da budem nenaučno živ nego naučno mrtav. I to mi je pomoglo da krenem i nekim putevima duhovnosti, a to te samo čini boljom osobom i da kažem bolje radiš taj svoj posao. Da, i posle toga, naravno znajući da si prošla kroz taj svet socijalizma, ljudi su bili sve je bilo po logici, kao logika i samo logika i sve su ovako razmišljaju četvrtastavno i ti si imala, privuklo ti je sve ono što je holistički, kao i sigurno postoje druga rešenja, samo što nismo probali po onom, zato što tradicionalno je, kako kažem, tradicionalna medicina je bila tvrdoglava otprilike, nije dozvoljavala tako jednostavno nova znanja. Zato što kao, a gde su dokazi? I ako su bili dokazi, kao naš ego će da gura i da kaže ne. E sad, kako si ti odlučila u to vreme, ti si radila za državnu... U državnoj ustanovi, da. Koliko godina? Od 70 do 25 godina. 25 godina i posle si ti odlučila da izađeš? Da otvorim svoju ordinaciju, da. Ok, ordinaciju. I kad si ti otvorila tvoju privatnu, to jest otvorili ste, ti nisi bila sama u svemu? Ne, bila sam sa ćerkom. Sa ćerkom, to jest majka. Tvoje majkom. Da, vi ste zajedno otvorile ordinaciju? Jeste. Kako je to teklo? Zahvaljujući, pomoći mame moje i njenog muža, finansijskoj pomoći. Ok, finansijsko, ali kako je to teklo u smislu, je li bilo uspešno, nije bilo uspešno? Koja je ta priča? Sad ću da ti kažem. Pa postala si popularna. Na neki način morali tu da... Pa znaš šta, to vreme kada smo mi otvorili ordinaciju u Valjevu je uglavnom bilo nekoliko privatnih stomatoloških ordinacija i bile su dve, jedna je bila za radiologiju i jedna je bila ordinacija opšte medicine. Znači, i jedan moj kolega je imao fizijatrijsku ordinaciju i ja sam bila četvrta. Ljudi još nisu bili naviknuti na privatnu praksu. Malo su se, da kažem, malo su imali strah. Bili su skeptični. Da, a drugo, imali su besplatno zdravstveno osiguranje i teško su se odlučivali da bi platili ove usluge. Znači, da je prvih godinu dana bilo dosta
da kažem, teško. Trebalo je privući te ljude, ali ne nekom lažnom reklamom, nego prosto treba da se dokažeš, a ne možeš da se dokažeš ako nemaš pacijente, jel tako? U svemu tome mi je ćerka mnogo pomogla svojim i znanjem, iskustvom višeg fizioterapeuta i naravno mladom energijom koja je ušla u tu ordinaciju. Tako da smo mi posle godinu dana, ajde što bi ono rekli, stali na noge i mislim da svaki novi biznis koji kreće da mu treba od 6 meseci do godinu dana da stane na noge. Prosto je to neki, ajde da kažem, neko pravilo i uobičajeno govori između 5 godina, ali vi ste za godinu dana dobro da. Super. S tim što moj cilj nije nikad bilo zarađivanje nekog velikog novca. Ja sam htjela da kroz tu ordinaciju zaradim jednu normalnu platu, da platim državi ono što traži i da pored toga imam i ja normalan život. Da bude stabilno. Yes. I time sam se rukovodila, evo, sledećih 20 i nešto godina kako radim. I dalje stoji ordinacija. I dalje stoji ordinacija. I dalje radi. I dalje radi ordinacija. I u toj ordinaciji kao šta jesi isto radila ono kao u državi? Isto kao u državnoj službi. Dobro. S tim što sam nekim pacijentima za koje sam osetila da imaju sluha za recimo neke metode kao što je reiki, kao što je homeopatija i još neke alternative, ljudima preporučivala i prosto im rekla da je to nadopuna njihovog lečenja. I drugo, imala sam zadovoljstvo da u ordinaciji organizujem različite skupove ljudi koji se bave alternativnim metodama, tako da sam imala prilike da dovedem ženu koja se bavila feng shuijem. Tad to još nije bilo popularno, pa su ljudi bili oduševljeni. Kad kažeš tad, koje je to vreme, samo da shvatimo? Pa to je otprilike vreme kad si ti bio u Srbiji, to je 2000 možda 8. 9. Ne, možda kad si otišao 12. 13. tako. Onda bio je u Valjevu jedan vrlo obrazovan u tom smislu čovek. Zvali smo ga Joe. On je bio dosta potkovan istočnjačkim metodama i uopšte istočnjačkom filozofijom. On nam je dolazio. Pa je dolazio Nebojša Graca. To je isto jedan izuzetno napredan čovek, inače po struci rudarski inženjer, koji se bavio svešću. I ovo što sad čitamo o svesti, ja sam to čitala možda, on je to meni pričao od 2000. godine kad smo se upoznali. I to ste davali u ordinaciji? I ta predavanja su bila u ordinaciji. I šta je to tačno o svešću? Znaš šta, svest kao valjda 5. dimenzija, tako je on to. Peta dimenzija, to su ove, razumijem. I onda je on napravio jedan program gde u stvari taj način tretiranja svesti može da se koristi u ekonomiji, u sportu, recimo u pozorištu kod umetnika. I on je jedno vreme radio sa umetnicima, odnosno Užičkim pozorištem,
I u to vreme Užičko pozorište je toliko napredovalo da je bilo na nekom festivalu u Italiji. Znači, mislim, to onda radio je u sportu, radio je za Partizan jedno vreme. Jebote. Šta, on je napravio metod kako da kažem, ajde, mislim, grubo rečeno, proširiti sve. Znaš, kad ugao gledanja proširiš i onda svest posmatraš i sa materijalne strane, i sa emotivne, i sa duhovne strane i ne znam šta je još, mentalne. Tako da je napravio metod, kada se radi po tom njegovom metodu, praktično postaješ, ajde kažem, i sigurniji i recimo bolje shvataš sve ono čime se baviš. Jasno. Onda bio mi je jedan čovek koji se bavi vastu sa šastrom. Čekaj. Šta? Kako? Vastu šastra. Kako? Vastu? Šastra. Šta to uopšte znači? Sad, to je deo indijski, deo, da kažem, ajurvede, odnosno ajurveda. Deo vede, ne ajurvede. Ujebote, čekaj, sad sam se totalno izgubio. Ok, znači to je sve holističko. Jeste. Šta je veda, a šta je ajurveda? Reč veda je znanje. Znanje, to je po indijski. Po indijskom, jeste. Ok, a ajurveda? Sanskritu. Ajurveda je neka vrsta lečenja znanjem. Lečenja znanjem. Ok, jeste. Svest. Svest, ne sve. Sve. Yes. Sve. Sve. A opet Vastu šastra je jedan deo vede koji se bavi lečenjem prostora. Ok. Znači, to je preteča feng shuija. Ok, razumem. Važe. Znači, sve te stvari ste vi davali, taj deo holistički, što je na neki način dan danas postaje popularniji i taj deo svesti je programiranje kako gledati kroz stvari, to jest terate da gledaš malo otvorenije. Okay. Imali smo recimo i ženu koja se bavi Bahovim kapima. Bahove kapi, dobro. Sad ne mogu da se setim ženu koja se bavi transcendentalnom meditacijom i to smo imali. Tako da onda gostovala mi je i žena koja se bavi onim poretkom ljubavi. Nemam pojma, stvarno. Sad sve to slušam od tebe. Što je isto vrlo interesantna metoda, gde recimo kada ona priča o tome šta je u stvari poredak ljubavi, ti u stvari vidiš koliko onda to sve ima logike. I zašto su neki ljudi ovakvi ili onakvi. Ona ide nekoliko kolena unazad. I sad recimo ako, pošto je ovde bilo mnogo ratova, pa vrlo često su žene ostajale mlade udovice sa jednim ili dvoje dece. Praktično ta deca ostaju, kako da ti kažem, njima fali ta ljubav koju nisu mogli da dobiju, jer nemaju drugog roditelja. I to je ono što bi trebalo u stvari lečiti, a čovek i nema pojma, mislim mi to na običnom životu uzimamo pa desilo se i tako. I onda recimo kada
nam ispričaju tu priču i kada ti polako shvataš šta znači u stvari poredak ljubavi, zato se ide u prošlost, onda se radi kao jedna scena pozorišna. Ti kažeš recimo imam taj problem i hoću da radim na njemu. I možeš ti da sudeluješ ili će neki ljudi koji se jave i kompletno počinje da se odigrava ta situacija. I ti sad vidiš potpuno, mislim tebi nepoznate ili mislim ljude koje znaš, koji su se uživali recimo u ulogu majke, u ulogu deteta, u ulogu ovako i kroz to u stvari ti čistiš taj problem, tu scenu, to što ti u stvari na nekom podsvesnom nivou pravi problem. Tako da je vrlo interesantna metoda. Da, ima smisla, stvarno ima smisla i stvarno je interesantno. Sad, znajući da imaš tu ordinaciju, da daješ te holističke, kako se zove ordinacije, samo da ljudi znaju ako su stvarno... Medicwell Consulting. Medicwell Consulting. Kažem ti zato što ako su uopšte ljudi zainteresovani da traže Medicwell Consulting, mogu da posete u tvoje ime i ko još? Pa, samo si ti tu, je li tako? Tu sam ja, tu je moja ćerka i imamo još jednu, da kažem, saradnicu, Jelenu, koja se bavi masažama, tako da eto za sad smo mi tu. Mislim, tokom godina prošlih je bilo puno saradnika, fizioterapeuta uglavnom, bila je jedna reiki majstor, tako da smo otvoreni za razne vrste saradnje. Jasno. I vi ste otvoreni za razne vrste saradnje, ali morate i dokazati imate, ali tako? Nije baš to tek tako jednostavno. To je neka mešavina između tradicionalne i... I alternativne i klasične medicine. Klasične, da. Sad ti si spomenula si masaže. Pitanje. Ti si sećam se da si nešto meni govorila da si ti jedno vreme imala si pacijent jednog poznatog košarkaša u Valjevu. Kako se zove taj lik? Miloš Teodosić. Jest, Miloš Teodosić. Možeš da nam podeliš tu priču, mislim, kako je to stiglo do tebe? On je išao u tvoju ordinaciju, ali tako? Da, ali pazi, on je bio dete, tad još nije bio popularan, pošto je njegov otac kolega mog muža i pošto su oni brat tek počeli da treniraju, pa su par puta dolazili sa nekim, eto tako, lakim povredicama kao košarkaši. Tako da ja Miloša znam kao dete. Kao dete. I koliko to trajalo da je išao kod tebe, mislim? Je to bilo mjesec dana? Pa ne bih sad mogla da se setim, to je davno bilo, ali recimo koliko traje jedan tretman, 10 do 15 terapija otprilike. Ok, mislim nije bio popularan, ali on je bio, znači deo njegove karijere je... Bio u Valjevu, da. I prošao kroz tvoju ordinaciju, to jest kroz tebe, da, baš interesantno. Onda dok smo još eto tako, imali smo, jedno vreme smo bili lekari i terapeuti rukometnog kluba u Valjevu, baš kad je tvoj tata bio, on je bio njihov terapeut. Aha, i kako se zvao taj klub? Metalac. Metalac? Nemoj zezati. Aha. Opa, okej. Da, su bile devojke metalca. Idemo žele. I posle smo imali odbojkaški klub. I su isto bile devojke? Isto devojke. Žene, super. Ne, šalim se, ali stvarno odlično. Jeste. To je stvarno super, to je stvarno dobro. Šta još, na primjer, tako prolaze godine, ti imaš ti tu privatnu
ordinaciju i na kraju pa rodim se ja. Jeste. Ok, rodim se ja i pa ne znam koje je te bilo uopšte iskustvo sa mnom. Mislim, sad izlazimo polako iz dela tog ličnog života, idemo, mislim, ne ličnog, izvini, tvoje karijere, Da. I ulazimo polako u lični život. Koje te je bilo iskustvo od kad sam se ja rodio do sad? Što sad pričamo u ovoj epizodi? Evo ovako, ja sam bila jako sretna kad je tvoja mama rekla da si ti na putu. U međuvremenu je bila i svadba i sve ono kako ide, pa su oni jedno vreme živeli u Beogradu i onda su prešli za Valjevo. I taj dan kad si se ti rodio smo tvoj otac, moj muž i ja, te večeri sedeli kod nas u kući i čekali izveštaj kad ćeš da se rodiš. Yes. Naravno, svi uzbuđeni i negde oko 1 sat su nam javili da si stigao na ovaj svet. I naravno, posle tvoj izlazak iz bolnice, pa je došli druga baka i deka da budu, jedno valjda 15 dana su bili tu. Svi smo bili jako, jako sretni što si ti došao na svet. I onda je tako polako počeo sad život sa jednim novim stvorenjem, to si ti. Sećam se, deka i ja smo išli stalno da te gledamo i ne znam da li si imao mesec dana, mama i tata su hteli negde da izađu i onda su rekli dovešćemo vam Matiju. I doneli mi flašice i sve što treba i mi smo te stavili u onu malu sobu na krevet pa zagradili da ne padneš i svakih pola sata smo virili jer nismo imali iskustva, plašili smo se slučajno da ne padneš, da ovako. Međutim, bio si ti dobra beba, nije bilo problema, tako da kako si rastao, onda si neko vreme provodio sa nama kada su mama i tata hteli da imaju slobodno ili da završe neki posao i tu se verovatno rodila ljubav i moja i dekina za tebe. I posle kad si došao do Kolica sam te vozila i tamo i vamo i po pećini i svukuda i znam da su često me zaustavljali i rekli jao što je lepa beba, jao što je sladak i tako. Znači sve do rata 99. godine, eto tako bili smo tu zajedno, onda kad je počelo bombardovanje, posle izvesnog vremena tvoji mama i tata su se rešili da odu za Beograd, odnosno mama je tebe odvela za Mađarsku pa za Italiju i kada je se završilo bombardovanje, valjda posle toga ste otišli u Herceg Novi pa ste bili jedno vreme u Herceg Novom. I onda su se oni odlučili da idu za Dominikansku republiku, tako da, znači, u proleće 2000. godine vi ste otišli za Dominikansku republiku. I ja sam bila jako tužna, mnogo mi je trebalo vremena da to prihvatim i da ovako, ali nekako sticajem okolnosti sam skoro svake godine, ako se sećaš, dolazila ili ste vi dolazili ovamo i uvek se setim 2 stvari. Kad me sačekate na aerodromu, ti i ja sedimo pozadi i ti prvo, znaš, onako me ovako gledaš i posle polako, ja stavim ovako ruku, a ti polako staviš ruku na moju ruku i onda se polako ovako uz mene privineš, kao da si me se setio i sad smo opet zajedno. I bio je još jedan ovako dirljiv susret dok ste bili u Dominikani.
Ti si se igrao sa nekom decom i ja sam prišla i ti si onako ponosno rekao to je moja abuela. Da, sećam se, abuela, da, to je Dominikani U bilo. Dominikani. Ja sad se totalno sećam scene, da. Znači, Jer onda svi su govorili imaju baku i deku, ti nisi i onda si onako s ponosom rekao to je moja baka. Da, to je moja abuela. Da. Da, ja sam tu naučio španski, naravno sa dominikanskim akcentom, ja sam bila manjina belih, onako da budeš beo pa plava pa da pričaš španski, onako kako Dominikanac i kažu brate svi Dominikanci. Tako da smo stali gde smo pričali da sam ja govorio da mi je to baka ili moja abuela. Da. Imali smo sad neki tehnički problem pa smo morali da zaostavimo. Danas imamo puno tehničkih problema, nažalost. Sve o svemu to se isto dešava. Posle toga odem ja za Srbiju. Odem za Srbiju, opet smo se povezivali. Da. Nije bilo jako jednostavno za mene, zato što sam morao da naučim srpski jezik, ne samo uopšte kako se priča jezik, nego i u pisanju, ćirilicu, gramatika, mislim, haos. Samo da za one koji nas slušaju ili gledaju, morate da shvatite da srpski jezik, znači koren je slovenski, a ja sam znao španski, a to je latinski koren. Ja sam znao neke reči na srpskom da govorim, da ponavljam ono što su mi roditelji govorili, ali nisam razumeo jezik, kao dubinu svega iza, kao zašto se tako kaže itd. Ili gramatiku. Dođem za Srbiju, naučim bolje srpski jezik, to jest onaj 95% koji nisam znao. I plus engleski jezik koji znam i to isto nema nikakve veze sa španski i srpski. Sve u svemu dođem, zajedno prolazimo kroz ta teška vremena, navikavam se na sistem škole u Srbiji, kultura, jezik, šta još? To je to, ne? To je to i navikavaš se na razvod svojih roditelja. Jeste, sranje. Posle razvod. Tek smo došli i moji roditelji su se razveli. To je tako bilo sranje. Da. Šta sam sve prešao? Koliko sam imao godine? 10 godina otprilike, ne? Ne, tek sam punio 10. Pa da, zato što sećam... Došao si sa 11 godina, 2008. a ti si... Sigurno. Ja se sećam da sam punio 10. 11 godina. Dobro. Ajde da kažemo 11 godina. Znači, bit će 11. Da. Baš je bilo teško. Jest. Bilo je teško i deka i ja smo se trudili da budemo uz tebe, da ti na neki način pružimo nešto, naravno ne ono što su mogli roditelji. To su uvek teške stvari i milo mi je što si ipak ti iz toga izašao kao pobednik i mislim i sve ono što te povređivalo si uspeo da prevaziđeš. Jel misliš da je bilo baš... Pa bilo je teško. Za deteta, ne? Pa... Ne sam razvod, nego... Pa uopšte, mislim, tvoje navikavanje da mama i tata nisu zajedno, da išao si svaki vikend kod oca, pa je to... Svaki drugi vikend, pardon, i to je malo remetilo verovatno tvoje psihičko stanje. Čak mi jednom prilikom i tvoja razredna rekla da si ti ponedeljnikom često drugačiji nego ovih ostalih dana. Znači, to se videlo na tebi. Međutim, polako si se uklopio i sa drugovima, onda imao si lepo društvo na Petom puku, baš ste se dečije družili. Peti puk, samo da
ljudi znaju, I da- to je zona u Valjevu gde... Gde ja živim i gde si ti često boravio. Da, Tako da mislim da ti je to nadoknađivalo i često smo ti deka i ja išli do Brežđa i sećaš se kad si išao sa mnom na moje sastanke petkom sa prijateljicama u početku. da. Da, onda si izdvojio neke drugove, pa imao si onog druga u naselju Andriju, pa ste zajedno Nikolu jeste, pa Mlađu, pa sećaš se kad ste čekali valjda išli na uranak za 1. maj na 5. puku na poligonu. Jeste. Tako, pa onda ste ti, Andrija i Miloš bili kod nas u Brežđu, jel tako bilo? Da. Pa onda išao si na neke rođendane, koliko se sećam, pa i s Banom si se družio. Da, polako moj socijalni život je krenuo bolje da teče. Jeste, pa 2 puta si išao na zimovanje i to su ti bili baš lepi utisci. Da. Da, i meni su isto bilo tu, nije bilo ni meni tu baš jednostavno. Sve u svemu, ti si, zahvaljujući tebe i Deki, mogao sam da nađem neki mir. Nije bio najbolji način po mami, po tati, ali oni moraju da shvate nešto, da za jedno dete mir, sigurnost je stvarno bila bitna stvar. Zato što sve je bilo poremetio. Mislim, totalno ceo moj život se poremetio. Pa, znaš šta, i njihov se život poremetio. Pa i njihov život se poremetio. I njima je isto trebalo vremena da se stabilizuju. Mama ti je pomagala na sve načine koliko je mogla. I zaista je u tom trenutku sve bilo posvećeno tebi. Da. Ali, mislim, prosto razvod je uvek bolan za bilo koga. Da, nije jednostavan razvod. Jeste. Naš razvod, to jest tate i mame, mogo je biti mnogo bolji. Mnogo zreliji da završi, ali nije. Bio baš detinjast i toksičan i jedna porodica je negativna, druga je loša. Mislim, znaš, kao uvek je bila neka borba tu, ko je bolji, ko je gori. To je totalna glupost. Samo da vam kažem. To je totalna glupost. Zato što to ne postoji. Svako od vas je super. Svako od vas radi sjajan posao. Tačka. Samo što ste drugačiji. To je to. Jednostavno tako. I naravno, ja sam tu bio između i svo sranje ovde na mene. A ja mali, ja kao, brate, ne razumem ništa. Ja sam se trudila koliko sam mogla da ništa loše ne pričam o drugoj. Ne, na kraju ti nisi ništa loše pričala. Ti si bila super u tome. Čak znaš da je Peđa jedno vreme i dolazio i mislim... Peđa je moj otac, predak. Da, izvinjam se, da. Ali ti si se divila ta ideja da sam to izborio, da sam otišao dalje i posle tih godina vraćam se za Meksiko. Da. Vraćam se za Meksiko, opet nekoliko godina nismo bili zajedno. Ja sam 1 put, 2 puta maksimum otišao da vas posjetim za Srbiju mesec, 2 i od moje 14. do koje godine? 20. godine? Da. Od 20. godine sam se vratio za Srbiju. Duga priča, ukrali su mi pasoš. Kako sranje. Ukrali su mi motor, a unutra mi je bio srpski pasoš. Ja sam zvao ambasadu i jako su mi pomogli, ali nažalost nisu mogli da mi vade pasoš u Meksiku. Ne znam koji je bio tačno razlog, ali oni su mi rekli, vidi, možemo da ti vadimo pasoš, ali to je samo trenutni od mesec dana, tako da imaš mesec dana da putuješ do Srbije pa da vadiš pasoš u Valjevu.
I ja kao bre, nemoj me sad zezati. Naravno, ekipa u ambasadi što se tiče Mexico City, svaka vam čast, hvala vam puno, bili ste divni i dalje ste divni, jako pomažete. Tako da ja se vratim za Valjevo, opet svi u šoku kao ko si sad ti više nisi onaj Matija koji znamo, sad ima 20 mator konj, ima malo čelavi, šta još, i drugačiji mentalitet, sad znaš srpski, sad znaš engleski, sad znaš španski, znaš 3 jezika, sad ti došao da usavršiš srpski jezik, ali ne samo to, da podsjetiš tvoje korene, da se povezuješ i to je, ja mislim, povežeš sa korenima. Totalno. I ja mislim da baš te godine sad, ove od 20 do sad imam 25, mislim da smo se baš lepo povezivali. Mislim, po meni, prošao je COVID i tako dalje. Ja mislim da stvarno su imali malo interesantan odnos. Jest. Mislim, ne znam šta ti kažeš. Jedna velika ljubav, duboka. Duboka ljubav. Između tebe i mene i prosto smo povezani. Da. Znaš, teško će meni biti što ćeš sada ideš za Srbiju. Ja, nažalost, ne mogu tek tako jednostavno da posjetim Srbiju. Ljudi treba da znaju, mislim, ne možemo sada glumimo. Kao, taj rat koji se sad dešava u Rusiji i u Ukrajini je stvarno veliko sranje. Nema to veze sa Srbijom, ali ako se bude to proširilo, gotovo je. I to svi znamo. To i ti znaš, to su svi uplašeni i jebi ga što tako, da je do mene ja bi živio u Srbiji. Ali morao sam da prestanem da radim i za Nikolu, duga priča. Morao sam da prestanem da radim sve ono što želim, da budem s porodicom, da budem u mojoj kući, da... Ne? I opet smo se rastali. Da, ti imaš dosta stvari u Srbiji, i kuću, i vikendicu, i mislim stan na moru, i to je, mislim, baš nešto što može da obezbedi jedan onako ugodan život. Da. Prvi put je bio 99. godine. Drugi put sam otišao zato što kao bolji stil života, idem za Meksiko i da mi bude bolje sve u svemu, što je stvarno mnogi bi to uradili. I sad treći put morao sam da idem. Nije zato što sam želeo. I sećaš kako je bila frka u februaru 2000, koje godine? 2022. Da. Da, na neki način je bilo pričalo, šuškalo se o mobilizaciji, ti si te godine koje su ovako i to nam se učinilo kao jedino ispravno rešenje u ovom trenutku. Da. Imao sam velike sreće, mislim, kad kažem imam veliku sreću, ne mogu svi to da rade. Da, nemaju svi gde da odu. Ne. Ali dobro. Da. Eto, sad smo opet zajedno, pa valjda ćemo sad se zajedno, pa mi ideš sad za 2 dana, ali ne vredi. To je tačno. Taj odnos koji ti i ja imamo, to je jedinstven, pun ljubavi. Iskreni smo uvek u razgovoru i uvek se smejemo. Uvek. To je jako važno kada si sa nekim da možeš da te on nasmeje ili ti njega, znači da možete zajedno da se smejete. Sad, znam, ti si puna mudrosti, nažalost morali smo ovu epizodu brzo da radimo pre nego što budemo otišli, zato što žurimo, plus tehničkih problema, ali šta bi ti delila za ovu mlađu generaciju kao mi? Šta pre nego što budeš ti otišla iz ovog sveta, šta hoćeš da... Jel imaš neku poruku za mene i za moju generaciju da ne zaboravimo ili da nešto vežbamo? Pa, mislim da je najvažnija stvar u životu budi ono što jesi. Mislim, idi uvek za nečim što je dobro
sledi svoj put i raduj se sitnicama, uživaj u malim stvarima i uvek zapamti, možeš da budeš u jednoj kući, možeš da spavaš u jednom krevetu, možeš da obučeš jedne cipele i možeš da obučeš jednu haljinu. Znači, ne grabi, ne idi za viškom, to su samo materijalne stvari, ali okreni se, da kažem, nebu, kosmosu. Shvati da smo mi ovde prolaznici i da ništa što napravimo nećemo poneti sa sobom. Sve to ostaje, a da vera, nada i ljubav su nešto što je najvažnije u životu. Prolaznici. Hvala i tebi na ovom divnom razgovoru. Hvala ti, bako. Biće mi baš teško. Mnogo te voli. I ja tebe. Ne mogu da verujem da sad snimam svo ovo sranje, ali ne znam kad ću te ponovo videti. Znam, bit će pozivi preko WhatsApp ili to sranje, ali hvala ti za sve. Mi jesmo prolaznici, ja ne znam da li ću te ponovo videti. Ma, vidjet ćeš me sigurno. Vidjet ćeš me sigurno. Možda će to biti i brže nego što se nadam. Nadamo se. Da. Da imamo nadu. Da. Hvala ti. Hvala i tebi.